Za poslednjih nekoliko godina kroz školu trčanja je prošlo preko 2000 ljudi. Za tu količinu ljudi za to vreme jednostavno nije se desio ni jedan jedini incident u školi trčanja. I to je jako bitno jer su svi na početku, na samom upisu, upoznali su se sa kodeksom škole trčanja i poštovali ga do kraja. Taj kodeks zapravo nije ništa drugo do jedan način pristojnog ponašanja. Postoje tu neke određene tačke kodeksa koje su jako bitne da svi poštuju. Prva tačka tog kodeksa jeste poštujemo sve trkače, pogotovo one nove. Znači, ljudi koji su novi u trčanju, njima je sve novo, oni su tek sada prvi put tu i njima je potreba najveća podrška, tako da svi treneri i svi neki iskusni trkači su tu da pomognu sve što je potrebno novajlijama u trčanju. Drugi kodeks jeste gde škola trčanja prođe, tu je lepše. A šta to znači? To je taj ekološki aspekt. Pošto mi treniramo napolju, u prirodi, dešava se da ponesemo neke flašice sa vodom i da ostane neki papirić iza nas, to je nešto što jednostavno ne sme da se desi. Na kraju treninga uvek prođemo tu lokaciju gde smo bili trening, pokupimo sve što je ostalo iza nas i ostavimo tu lokaciju čistu. Sljedeća stvar koja je jako bitna za školu trčanja jeste da poštujemo sve, bez obzira na njihove razlike. Bez obzira na verske, seksualne, nacionalne, polne, bilo kakve razlike, u školi trčanja su svi dobrodošli i svi se poštuju podjednako. Još jedna stvar koja je tu sam kodeks škole trčanja bitna jeste to da navijamo za sve naše uspehe. Mi nismo takmičarski orijentisani u tom smislu da je pobednik bitan, a da onaj koji je drugi, treći ili poslednji nebitan. Ne, nego svi koji za razliku od vrhunskog sporta da se samo pobednici glorifikuju, ovde se zapravo taj trud i rad i sam trening izuzetno ceni i svaki trkač i trkačica na našoj školi trčanja su podjednako važni.